Ajte mi, brate, kad očistim, a on, ja prođem i a se okrenem, on bacio kesu iza mene. To mi najteže. Nije problem se očisti, nego što narod ne vodi opšte računa o ničem. Ovde u ovaj koš ide tetrapak, ovde koleginica odvaja karton i novine. Gore se odvajaju flaše, kese, najlon. Ja sam danas radio na tetrapaku. Ovo bi da prije da bude čista, lepa, da. I da ima puno biljaka. Mi možemo svako od nas da pomogne malo. Da sačuvamo prirodu. Vodu koristimo za piće i pranje zuba i kupanje. Samo 1% na planeti može da se pije. Ljudi, nemojte da vam curi česma. Štedite vodu! Slušaj da ti kažem, sve počiva na nama, na tebi, na meni, na svakom pojedincu. Kad bi se svi ponašali da ima ko da skuplja, vidi na šta liči ovaj kontejner. A dobro, ali to je deo nas, limenke, pikavci, bacanje mrtvih životinja u reku. To smo mi. To je deo našeg identiteta. Evo ovo vidite šta naša deca... Što sam i ja udisao kad sam bio dete, evo to i dan danas moje unučad udišu. Tu nema kupanja. Vidite i sami da nikakvog života nema.